U pozorišnoj sali Doma kulture opštine Novi Bečej umetnički par Zorica i Boris Akerman su održali koncert koji je bio humanitarnog karaktera, a dobrovoljni prilozi prikupljeni umesto ulaznica namenjeni su za lečenje mladog Novobečejca Pavla Vlaškalina i kao pomoć njegovoj porodici. Ovim događajem prikupljeno je ukupno 108.840 dinara i 60 evra, zahvaljujući dobrovoljnim prilozima koje su prisutni dali. Kažu neki stari iskusni da je najteže pevati u svome gradu. Ja sam mislila da ću ja onako ostati u koordinaciji sa svojim emocijama, međutim, jako me ovo emotivno dodirnulo, svi ovi dragi ljudi koji su večeras došli i zbog pesme, a i zbog ove humane akcije. To je sreća, znači kada vi živite okruženi lepotom, kada tu lepotu stvarate, onda takav utisak i mora da izađe iz naše duše i da ljudi to shvate kao poziv da ostanemo ljudi i da to najlepše u nama čuvamo za sve generacije koje dolaze i da pokažemo kako treba voleti.